Vedemo i na srpski, ovoga puta u drugačijem ambijentu, na otvorenom prostoru večeras. Tako, moram kažem, ovo je šesti po redu. Ovog puta se selimo na otvoreni, na open air. Će topovi da ispuste penu? Pa to očekujemo uvek, kao i svaki godine, jedan onako kada svi ljudi se brčkaju u peni. Obično to bude iz interesantnih momenta, onako. U studiju nešto jako lepo. Siniša, možeš da ostaneš tu i da vidiš šta se to priprema. Dobro jutro, želimo našem kuvaru. Dobro jutro. Šta nam pripremate? Danas pripremamo pačije grudi i imamo varivo od tikvica. Ovo propržiti, to jest markirati, a onda bih predložio domaćicama da to uviju u neki celofan i da stave u rernu sa delimičnom parom. Jeste. Danas ćemo... Zgotivi, hvala vam, Nenade. Hvala vam. Idemo na vesti minut dva.